Mislim da je to jedini način i jedna mogućnost, ono što Skupština opštine možda uradi i svi mi kao odbornici koji smo prisutni ovdje. Jer znamo Parkom prirode ko upravlja i da mi nemamo te nadležnosti nad tim, znači mi samo možda apelujemo da potražujemo nešto da se preispita neki prostorni plan, a da li će to oni uraditi, o tom potom vidjet ćemo. Znači mi možemo i bez obzira na ovo što smo doneli, taj apel, da sami samoinicijativno pokušavamo što više da apelujemo na njih da pokrenu i da nešto promene u okviru tih prostornih planova, da li će to i kada će biti, vidjet ćemo. Ali nije zgorega da se to pokušava na bilo koji način, da bi se čulo što više da grad Pirot, odnosno meštani, ne žele tako nešto, te derivacione mini hidroelektrane. Ovdje je dobro što je rečeno da ove druge vrste mini hidroelektrana da nema niko ništa protiv, ali je dobro i to da se čulo da to stanje derivacijonih se ne prihvata. Tu je, mislim, malo bilo više i polemika je išla u tome smislu, ali mislim da mi od toga i ne možemo više, jer ponovit ću još jedan puta, mi kao Skupština grada nemamo te nadležnosti nad Parkom prirode, već, da kažem tako sam, država, Vlada Republike Srbije, resorna ministarstva, što smo ih ispomenuli ovdje na Skupštini. Znači, kod njih je ključ. Oni kome daju dozvolu, oni će dati dozvolu, oni kome ne žele da daju, oni neće dati, ko ispunjava uslove i tako dalje, sigurno će stvoriti mogućnost da li će im dati, da li će nešto promeniti vezano za dosadašnje stanje, o tom vidjet ćemo.